Taš, bivši oficir KFOR-a, novinar i prevodilac, Norvežanin koji je odlučio da život nastavi u Srbiji. Sa njim na najveći hrišćanski praznik pričamo o veri, pravoslavlju, godinama provedenim na Kosovu i Metohiji. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, Aleksandra. Pre svega, Hristos Voskres. Vaistinu. Srećan Uskrs. Eto, da počnemo sa tim. Vaš otac je bio sveštenik. Šta za vas znači vera? To znači sve. Imamo ljudi koji vere Hrista do petku. Ali da budu hrišćanin znači da veruješ u njegov vaskrsenje. U Hristov vaskrsenje da mi možemo da živimo život sa Hristom. To znači da vaskrsenje to nije samo nešto koje se dešava pre 2000 godine, Aleksandra. Ovo je nešto koje se dešava svakodnevno u našem životu. I to je fantastičan vest i imamo i slava i Božić, ali bez vaskrsenja nemamo nadu. Danas je Vaskrs. Kakav je vaš odnos prema Vaskrsu? To je sve u mojoj vere. Ako verim samo do petak, onda nemam ništa. Zato što Hrist je umrl na krst za moje grehe. Da ja mogu da imam spasenje. Isto je to u protestantski i pravoslavne vere. To je isti vere. To je hrišćanske vere. I to je fantastičan vest da imate jaje ovde kao simbol život i vaskrsenje. To je isti simbol po svakoj zemlji. A kako se u Norveškoj obeležava Vaskrs? Nažalost, Norveška je na dosta načine post-hrišćanske zemlju. Ovdje u Srbiji kaže Hristos Voskrese, Vajsino Voskres i tako. To je deo priroda, ali u Norveškoj ide na planine. Ide skijanje, ide u sunce, ide u svoj čamac i tako. Više sa uživanje, više nego hrišćanski praznik. Ja sam srećan da još uvek je način hrišćanski ovdje u Srbiji. A da li vi Vaskrs obeležavate 2 puta? Ja sam imao 2 puta vaskrsenje, protestantski pre par mjeseci i sada. Ali to znači samo da moramo da slavimo vaskrsenje i Uskrs svakodnevno u našim životima. A kako vi to, na koji način vi to obeležavate? Na moj način da moramo da prihvatimo da Hrist je živ i dan danas. I to znači da život nije gotov. To znači da imamo večnu nadu za život. I to znači da imamo smislu u životu. Da imamo nešto šta da živimo. I kada umremo da to nije gotovo. Zato što Hrist je nama obećavao večni život. Jasno. Idemo kratko na teren, nastavit ćemo sa razgovorom kasnije. Naš Aleksandar Ivanović je na terenu. Da čujemo, Aleksandre, koje priče nam donosiš danas? Hvala najlepše, Aleksandre, na ovom javljanju, a mi nastavljamo razgovor u studiju. Sa nama je Kristijan Kaš. Eto, danas, rekli smo, obeležavate i vi Uskrs. Da li ste mislili da će tako biti pre 20 godina kada ste prvi put došli na Kosovo i Metohiju? Da će se to promeniti? Ja sam odrastao u crkvu, imao sam mama i tato koje vole Hrista. Ja sam bio na konzervativni hrišćanski koleđ u Americi i tako je Uskrs uvek bio vrlo važno za mene. Naravno ima drugi oblik sada. Ja kažem da sam bivši NATO agresor koji je sada borac za mir i demokratiju i slobode govora. I sa mnom u studiju imam izgleda kao dobar čovjek. Ali ovo je stvarno loš čovjek. Ne znam ako mladi gledalci zna ko je Jamie Shea, ali on je bio glavni portparol NATO pakta godine 2000 godine. I ja sam došao kao NATO agresor
na Kosmetu 11. januara 2000. godine. Norveški vojska su me dali čin NATO major, vojni major, i oni su planirali da ja budem portparol ceo NATO pakta na Kosmetu. I naravno ja sam planirao da možda da imam neki karijera tamo, kao portparol i tako nešto, ali... Kako je došlo do te promene? Kako ste odustali od toga? Promene je došao polako. Najvažniji događaj, ja sam pričao nekoliko puta kod vas na Pinkfesti, za 16. februara 2001. godine, kada sam bio svedok neki teroristički napad. To je bio albanski terorist Florim Ejupi, koji je ubio 12 Srba, uključeni Danilu, samo 2 godine. I mi smo videli predsjednik Vučić sada da kaže da Kosmet je srpski teritorij. I to mora da se nastavi, ali taj Florim Ejupi nije samo običan albanski terorist. On je radio direktno za američki obaveštenje agencija CIA, Central Intelligence Agency. I to znači da Amerika su mešali u posao, unutrašnji posao, kada su izaberali Koštunica i Đinđić. Kažete da ste bili svedok mnogih dešavanja na Kosovu. Šta je to zapravo? Koje su to dešavanja koje su promenila vaš pogled prema Srbiji? Najvažniji dan to je 16. februara 2001. godine za ovaj teroristički napad. Ali ja sam takođe... Čemu ste još svedočili? Ja sam vidio, na primjer, na moj 28. rođendan. To je 2. februar 2000. godine. Onda sam bio svedok teroristički napad protiv autobus UNHCR, koji je došao od Kosovske Mitrovice do Peći. I na Srbice tamo, između, albanski teroristi su čekali u Jadaru i pustili su granat protiv autobusa. Ubili su 2 Srbe. I ja sam bio tamo dan poslije, na taj dan sam otkrivio da možemo da radimo to kao sa sajt Kifora, zvanični sajt Kifora u Kosovo, i onda sam počeo službu za vesti i onda smo imali 60.000 klikova dnevni na ovaj sajt, na kraju službu. Ali strašno sam vidio dosta kako albanski OVK strukture, kriminalne strukture su bili u legalne strukture, prvi u Kosovo sastrični korpus i onda Kosovo policiju i tako dalje. Posle tih događaja ste odlučili da dođete u Srbiju. Kako vam je sada ovde? Sada mi je kuć ovde. U Norveškoj osjećam se kao ribu na suvu. Ja sam radost da sam ovde kod ljudi koji se vere Bogu. Kad mi smo izgubili naše vere u Bogu u Norveškoj, zato što ne znam jer imamo previše pare, jer mislimo da možemo sve bez Boga. Ali vi ste preživjeli kriza po kriza po kriza. I znate da ne možemo ništa bez Boga, ali ja bih ohrabrio Srbe da ima lični odnos prema Hrista. Idi danas u crkvu, pali svetlo, ali ne samo u crkvu, idete i kući i čitate Bibliju kući danas. Čitate priču Vaskrsenje, kako Hrist je pobedio smrt. Pričaju i za vaše sveštenike. I pridružuju se u moju molitvu za probuđenje u Srpski pravoslavnom crkvu. Da Hrist može biti centar našeg života. I da srpski narod ide na kolena za Hrista. Zato što verujem, ja sam siguran da to može da se menja Srbija radikalno, da nema više nepotizam ili korupcije. A šta kažu vaši prijatelji što ste odlučili da dođete i da živite ovde? Oni razume više i više.
više i više ljudi A razume. zbog čega? A sada, na primjer, imamo strašno mere koronu u Norveškoj. Kakva je situacija tamo kada je korona u pitanju? Korona nije toliko zarazni kao ovde, ali prošle nedelje sam bio ovde kod vas i onda sam primio vakcina Sputnika. I imao sam 2 puta vakcina A Sputnika. kakva je situacija sa vakcinacijom u Norveškoj? Nije Da li toliko biste dobro tamo kao mogli ovde. da Oni su primite pravili vakcinu? političku odluku da ne primamo Sputnik. To je najbolji vakcina, ali oni su odlučili da nema ruski vakcina. Oni su počeli sa AstraZeneca, ali sada ne koristi više to. I sada su produžili perioda između prvi i drugi vakcina. Bio je 6 nedelje i sad je 12 nedelje. I oni misle da može svi, ima ponude za svi do jula, za prvi doza. I onda stiže drugi doza, ali zdravstveni vlasti u Norveškoj kaže da će biti mere dugo sada. I naravno, dosta ljudi se žali na vlada Republike Srbije, ali u stvari vlada ovde su radili super stvar. Nenad Popović koji je čekao Sputnik na aerodrom, on je radio super stvar. I imamo ovde mnogo više slobode i juče sam rekao norveški prijateljicu koja ima srpski muž, dođi ovde u Beograd, ovde nije ova prijateljica, ali devojka ima kraće sukne i proleć je sada stvarno stigao u Beograd i ljudi se uživa u Beograd i stvarno život ovde u Srbiji je lep. Aplicirali ste za srpsko državljanstvo? Još uvek nisam uspeo, ali hoću uskoro. Ja sam imao kopiju matične knjige rođenja. Imam sve što treba. Treba neke preporuke od neke ministarstva, ali vidit ćemo. Ako neki u Srbiji misle da sam koristan za državne interese Srbije. Da. Kakvu poruku imate za sve one koji danas slave Uskrs? Pridružite u Hristu, Gospoda Isusa Hrista, hoće da te upozna lično. Ako si tamo u dnevni sobu ili kuhinju, pravi malu pauza, moli Bog i zahvali Bog za tvoje spasenje i reci u molitvu da hoćeš lično odnos prema Bogu, lično odnos prema spasitelju Gospoda Isusa Hrista. Da li često idete u Norvešku i da li vaši prijatelji i porodice možda žele da dođu ovde da žive? Naravno, sada može da dolazi samo da ima PCR test ili tako nešto, ali sigurno sada neću nikakvo da idem u Norvešku zato što norveške vlasti, oni su malo ludi, znaš, oni zahteva mene, ja imam 2 puta Sputnika, ali ja moram da idem u hotel karantina. Iako imate norveško državljanstvo? Pa da, imam i norveška adresa kod majka. Tako je. Ja sam imao karantina kad sam došao u Norveškoj u decembru meseca, ali taj karantina sam imao kući kod majka. Ali sada norveške vlasti nema poverenje na mene. Ali umjesto da budem kod majka u njen kući u Trondheimu, moram da budem 10 dana u hotelu i da plaćam 50 evra po dan. 500 evra koje ja plaćam. I onda nema smisla, ja dobijem novu SIM kartu iz Norveške sutra koja ima besplatnu roaming po celu Evropu. I nemam razlog da idem u Norvešku sada. Hvala vam najlepše što ste govorili za televiziju Vesti. Hvala vam, Aleksandre, Hristos Voskres. Vaistinu.